jedan od igrača koji već duži period nosi dres ekipe iz Aleksandrovca. Možemo slobodno reći i starosedilac u ovom timu koje je zaista mnogo, mnogo igrača je prodotilovalo u prethodnom periodu. I evo sada prve trojke na utakmici Boško Stajaković. 5-2, vojstvo mladosti. Bocka. Odlično sada vodne Stajaković. Stajaković prekršaj Feketaja. Reaguje odmah i Drago Karalić. Pozvao je timeout da smiri sveta prekršaja. Pišemo promašaj. Stajaković. Stajaković sam na šutu za 3 poena i nastavlja se odlična igra mladosti u drugom poluvremenu, 34-23. Zaista teško očekivati da Igokea odigra onako loše kao što je igrala veći dio druge četvrtine i